dobrodošli u novi video. Kao što već vidite, izgledam isto kao i u prethodnom videu, zato što vam par sati posle snimanja tog videa snimam ovaj, zato što shvatila sam da postoji šansa da vam ovaj video, odnosno nagradna igra, možda i ne izađe 14. ali u nadi da izađe čim pre, rekao bolje da ga snimim danas pa da ga već imam u arhivi, nego da se tek organizujem da ga snimam, to samim tim udaljava njegovo odigravanje i tako dalje, tako dalje, da ne komplikujem. Htjela sam da ubrzam proces i da što ranije počne igra da nekog obradujem. Uglavnom, kao što sam već pomenula, sljedeći video bit će upravo giveaway, tako da to i sada snimam. Pokazat ću vam šta neko od vas dobija i naravno potom ću vas obavestiti koji su uslovi da učestvujete i do kada će igra trajati, tako da ne dužim dalje, svima je sve jasno, možemo odmah da pređemo na proizvod. Evo, svi proizvodi se nalaze u ovoj kutici. Bukvalno ne znam odakle da počnem, u stvari znam. Za ovu prvu stvar ću vas samo pitati da li uvažavate i volila bih stvarno da mi što više vas piše ili na Instagramu u DM-u ili ovdje ispod videa da li vam je to okej ili nije okej, a sve ovo ostalo ide 100%. Uglavnom, o čemu se radi? Paletica highlightera Catrice-ova koju ste gledali u advent kalendaru. Kremasti su highlighteri u pitanju, ovako izgleda i sada vam ja ne otvaram, nema onu nalepnicu. Okej, evo da vam onda ovako, da prvom da vam pokažem. Dakle, od prilike vam se naziru nijanse, dakle tako izgleda. Šta je suština? Imam 700 highlightera što po tim advent kalendarima što sam dobila, što sam ih ja naručivala, što mi stoje generalno još, što mi generalno stoje ovako nevezano za sve to, da treba da ih isprobam, tako da stvarno ne mogu sve to sama, pogotovo ove sa više nijansi, a s druge strane ne mogu ni svih 100 tih stvari da otvorim jednom i kao da mi stoje. Tako da ono što hoću da vas pitam, ja ovo vama želim da poklonim, ali se da li odstajanje ili je to već uveliko bilo tokom transporta, znači ništa nije stvarno puklo. Ne znam da li možete da vidite, ali ovdje postoji ta neka veća ogrebotina, ovaj na, dakle ovdje na ovoj, na poklopcu, da. Tako da, da li vam je to problem, kažite mi, znači, kao što znate, nije korišćeno, vidite da je sve novo, sve okej. Okay. To je bilo ogrebalo, nisam ga, opa, evo istina, joj, ovaj, nisam ga ja ništa ogrebalo, tako je valjda bilo u transportu. Ako vam to smeta, ja odlažem, ostavljam kod sebe ili šta ću već raditi s njim, ne znam. Ako vam je okej, recite, rado ću vam dati, jer opet kažem, nije stvarno ništa oštećeno u tom smislu da ne može se koristiti. Tako da to je bila prva stvar. Vi ćete zapravo odlučiti da li će biti to prva stvar. Uglavnom, da sad pređemo na ostale stvari. Ono što neko od vas dobije jeste nekoliko lakova. Evo, prvo sam izvukla ovaj. Također je Catrice u pitanju. Sa velikim gliterima, crno-srebrna varijanta, jako, jako lepo izgleda. Imam isti i rado ga koristim. I često ga i mešam sa, uglavnom, tako tamnim podlogama lakova i ume to baš super da izgleda. Zatim imamo jedan Sophie's Choice blender, ali u pitanju ovaj novije koji ni ja sama nisam probala, ovaj tanji iz novije kolekcije, tako da eto, neko od vas će imati priliku da ga proba i pre mene. Zatim nekoliko ovih mrežica, napomenula sam već da ovu kesticu ću podeliti na dva jer ćemo imati još jedno darivanje na Instagramu. U svakom slučaju dobijete 5 komada ovih mrežica za četvrce. Zatim imamo jednu od mojih omiljenijih maskica tokom prethodne godine i dalje mi je omiljena i dalje ja imam kod sebe u rezervi. U pitanju je ova balea sa lubenicom. Ovako izgleda. I dobijete naravno za dva korišćenja. Zatim imamo olovku za usne Revolutionovu u nekoj nude varijanti, čak vrlo slično je ovome što ja danas imam na usnama. Ovako izgleda. U stvari da vam probam da vam prikažem i nijansu, ne znam da li se vidi na vrhu. Zatim sljedeća stvar jeste također Revolution, samo običan sjaj za usne, koji mi je iskreno žao na kraju što ja nisam otvorila jer sam svašta nešto planirala sa njim, ali bože moj, nije mi izgleda bilo suđeno. Uglavnom, e da, ajde izvadim sve lakove. Inače, presmešno mi je što se stvarno sasvim slučajno palo da se u ovom paketu nalaze 4 laka i da su sva 4 Catrice-ova, iako su sva 4 ono različita. Sljedeći koji dobijate, dakle onaj prvi je bio Catrice, ovaj drugi je također Catrice i srebrni je. Imam isti, jako, jako je lep, vidite tu nijansu, baš ono srebro-srebro, sa blagim šimerom. Zatim imam to ovu neku ludačku koja izgleda ovako, neka roze galaksija, baš je ludo, stvarno. I imamo posljednji koji je onako malo nude varijanta, ali opet ima šimera i nekog tog glam momenta i on izgleda ovako, nadam se da možete da vidite ove šljokice. Probat ću i ovako malo da vam pokažem, mislim da otprilike vidite, to je ta neka nude bež. Nude bež, ali i rozikasto, baš je lepa onako ženstvena nijansa. Zatim imamo, ok, šta je sa Catrice-om, imamo stvar koju sam isto tako htjela da probam, ali prosto nije bilo više prilike da to otvorim. Sad ću vam reći, dakle kao neki toper za usne ili tečni ruž, konkretno se zove Liquid Lip
powder. Ja se odkapiram da je tako nešto, jako lepo izgleda, isto je ta neka nude varijanta sa šimerom i sa ovim tonovima koje sam i malo pre pomenula, dakle roze, bežikasto, samo malo jače. Nadam se da možete da vidite. Imamo varijantu bronzer, rumenilo, highlighter i sve te stvari. Imamo Maybellinovo kremasto rumenilo, ovako izgleda u nijansi 40. Zatim imamo bronzer i highlighter od Revolutiona. Bronzer izgleda ovako i ovo mi je drago da vam poklonim zato što ja generalno ga imam u njihovoj paleti gde se već nalazi. I ovaj bronzer i ovaj highlighter jako su dobri. Iskreno se nadam da su i ove mono verzije koje su izdvojene, trebalo bi i one u tom nekom smislu da budu odlične, tako da eto, imajte to u vidu. I da, ovo ne znam zašto vama deluje, nije ista nijansa kao na slici, znači ružno pada senka, ali deluje da je jedna od onih koja će većini odgovarati, tako da nije sad ništa strašno. I imamo beli highlighter koji izgleda ovako, jako se lepo sija, ne znam koliko to ovdje može da se vidi, ali vidjet ćete već i sami. Zatim imamo jednu kremicu za ruke koja je preslatka i lepo se uklapa u ceo ovaj naš moment današnji sa šminkom i sa dekoracijom, a i u ostalom i sa ovim rozikasnim stvarima. Ovako izgleda, dakle jedna mala za tašnu, da vam se prosto uvek nađe ili u kancelariji, na radnom stolu, gdje god da imate pri ruci da namažete ruke. Zatim imamo nekoliko kikovih proizvoda. Ajde, krenut ću od ovog. Imamo jedan pudar za setovanje, on je u beloj boji, ovako izgleda kutijica, a ovako izgleda on unutar. Ne znam se da li ima potrebe, ajde, otvorit ću vam na kratko. Dobije se ogledalo i ovo je njegova unutrašnjost, dakle ovako kao nešto iz preseca. I on je beo sa blagom bežikastom u sebi, dakle nešto nalik na ovoj nijansi, ali ipak više vuče ka svetlijem. Dakle, nije skroz beo, nije skroz bež, ali više vuče ka beloj, da valj sam tako rekla. E da, zatim ovu stvar vam baš rado poklanjam da još neko od vas proba. U pitanju je baš ovaj korektor koji sam nekoliko puta pominjala i ne znam da li je stigao da se nađu nekim od favorita. Stvarno jeste favorit i tu nema greške, dakle Kiko Concealer kremasti koji opet pominjem. Mislim da je više za te neke nepravilnosti, za neutralisanje podočnjaka. Mislim da je više za to nego što je kao samo korektor da ga ostavite, osim ukoliko nije za dnevnu varijantu pa samo treba blago da prekrijete podočnjake i to je to. Mislim da i za to 100%, mislim tačnije ne mislim, znam i za to 100% odgovara, ali eto, vi mu nađite i neku vašu namenu ako se tako ispostavi. Uglavnom, vaš je u broju 01, dakle ista je stvar, samo je vaš u broju 01 i vam neću otvarati, samo evo da vidite, ovo je da se nalazi ista stvar, doći će vam sve sa kutijom. Zatim imamo, dobijete ovu Maybellinovu Lash Sensational Primer maskaru. Bližimo se kraju, ok, brza sam, s obzirom na to da imamo dosta proizvoda, brza sam. Imamo još tri stvari, ajde šta da vam pokažem, ajde kada smo imali ovu primer maskaru, dobijete jednu normalnu maskaru, Kiko je u pitanju. I ovo je Luxurious Lashes vodootporna maskara, ovako izgleda, tako izgleda, također dobijete se u kutiji. Dobijete jednu Kikovu monosenku koja je prelepa, prelepa je stvarno, ali za ovo sam morala da budem iskrena prema sebi, zato što već imam jednu ovakvu samo u mini izdanju i generalno ih imam dosta po paletama sličnih, tako da eto, ova neka ode nekom od vas. Ne znam sad da li da vam ovo otvaram, ne bih da vam, ajde ovako ću probati da vam približim, ovako, dakle isto je nešto slično onome što ja danas imam na očima i šimeraste, ne znam kako se vam vidi, ako nema šimera, znajte da je šimerasta. I za kraj imamo jednu paletu koja je predivna i naravno vidjeli ste također na kanalu, ja ih imam dve, ne iste, različite su nijanse, ali ja to odlučila sam da jednu dam vama, dakle ovdje se nalazi paletica koju će neko od vas dobiti, znači preslatko, u pitanju je ovaj kao zeka, mislim ovo je bila kolekcija još za Uskrs od brenda Makeup Revolution, tad me i to stoji, ja to čuvam, nisam još ni onu drugu otvorila, ali ja to odlučila sam da makar jednu za sada poklonim nekom od vas. Kada se ono otvori, ovo su otprilike nijanse koje dobijate, baš su lepe i generalno su meni jedna od omiljenih. I ove sa zelenim tonovima, dakle da li su ovako zelene ili te neke čudno zelene na brown, jako ih volim, tako da to nadam se da će i neko od vas uživati u njima. Eto, to je bilo to, znači brzo sam vam predstavila sve šta i kako. Što se tiče svih ovih stvari, znači opet napominjem, jedna od vas će osvojiti ovaj poklon. A što se tiče samog učešća, bitno je da me zapratite na YouTube-u, da me zapratite na Instagramu, link će vam se naći
naći dole u opisu. Igra sama će trajati, dakle, od momenta kada se vama video objavi, narednih 7 dana, slobodno se prijavljujte. I posljednja stvar jeste da mi u komentaru napišete čemu vas je naučila prethodna godina i da li vas je uopšte nečemu naučila. Možete slobodno kratko, možete i opširnije. Svakako me neće mrziti da čitam, pročitat ću sve kao i uvek. I pored toga zamolila bih vas samo da mi napišete vaše imena kako se zovete na Instagramu, kako bih vas lakše pronašla, da vas ujedno i obavestim kad budem izvlačila pobednicu, da mogu mnogo brže da vas obavestim da ste to upravo vi. I eto, mislim da sam u principu sve rekla i svakako ćemo se već umeđu vremenu čuti ko je osvojio, šta i kako. Nadam se da vam se svidio paket, kažem vam, stvarno sam bila široke ruke i onako baš sam se potrudila da to lepo razdelim na ravne časti, što se kaže. I da, još jednom samo podsjećam, javite mi za ovu prvu paleticu highlightera. Ostalo smo se, ja mislim, razumeli kako treba. Tako da, eto, srećno svima u učešću i mi se vidimo u nekom sljedećem videu. A ja vas za tada ljubim i pozdravljam. Ćao!